Žao nam je što već godinama ne možemo da u prilistavanju dnevne štampe mi, kao Studio B, koji je i istorijski, i pravno, i sentimentalno vezan, prelistavamo borbu. Ali stvari su se promenile od pre nekoliko meseci, kada je borba ponovo pokrenuta, ovog puta kao mesečnik koji je posvećen pre svega temama koje stvarno život znače. Dakle, nema tu nekih dalekih sagovornika, tema, sugestija, nego upravo ono što čini naš život. Kultura, turizam, naša tradicija. Andrija Jorgić i Jelena Stojanović iz Uredništva Borbe, moji su gosti jutro u svom prvom predstavljanju. Dobro jutro, hvala što ste tu. Dobro jutro, vama i vas. I hvala što ste borbeni, pa ste uspeli da ponovo borbu pokrenete i da nam jutro donesete u studio. Andrija, kako ste najavili, tako i ostaje. Vaš koncept jeste Lepša strana života. Tako je, ostajemo privrženi tome. Znači, tradicija, kultura, turizam i sve te neke stvari koje malo i nedostaju da se prenesu, ako ih ima ovde u Srbiji na pregršt, ostajemo dostupni tome da kultura svima treba da bude dostupna pod jednakim uslovima. To znači da kultura nema cenu. I mi ćemo nastaviti sa besplatnim primerkom i vršit ćemo te specifične podele. Naša distribucija je veoma specifična. Vršit ćemo podele. Pa, uglavnom ćemo raditi to na Trgu Nikole Pašića, gde od ponedeljka svaki dan će biti naše devojčice iz kulturno-umetničkog društva Šumadija 05, naravno u tradicionalnim srpskim nošnjama, i da kažem malo u razgovoru s građanima, malo i na taj način da damo jedan doprinos kulturi i očuvanju tradicije. Poklanjate borbu. Obavezno. To je lepo. Baš narodna nošnja jeste, Elena, jedna od tema u novoj borbi. Mi volimo da koristimo tradicije drugih naroda. Između ostalog i u odevanju, popularni su razni trendovi sve vreme, ali nikako da se okrenemo svome. Jeste, mi pored kulture i turizma se malo osvrćemo i na modu, pa eto malo i ta tradicija i ta nošnja, zašto da ne? Kao kulturno-umetničko društvo. Nekad smo imali vreme kad je borba cvetala i narodno radilo, sećate se oboje, verujem toga da je bila stvar prestiža da gosti Beograda, ali mi sami imamo po neke od tih narodnih predmeta. Eto, inicijative. A čak i tamo u Kosovskoj ulici, na Ćošku, preko puta rada je bila narodna radinost i mi smo jedno vreme čak i neke zastave poručivali tamo, kupovali smo tamo čak i narodne nošnje. Toga danas nema, međutim, da vam kažem, mi ćemo i preko našeg časopisa gledati da tu tradiciju pokušamo da vratimo na mala vrata, ali da ona bude prisutna svakodnevno u našim životima. Od manastira Rakovica do, kao beogradskog bisera, do legendarnog fotografa Brajana Rašića, ko su sagovornici u Novoj borbi? Brajan Rašić, jeste, to je nastavak intervjua iz prethodnog broja. Zatim, naš glavni intervju, Anđela Jovanović, naša mlada glumica koju smo skoro imali prilike da vidimo u najnovijoj seriji Švindleri, koja nam otkriva kakav je život na relaciji London-Beograd. Zatim, tu je tekst Milena Pavlović-Barili, vaše koleginice. Takođe, obzirom da nastojimo da u svakom broju predstavimo neki muzej, ovog puta smo posjetili muzej Ive Andrića, što je onako malo simbolika, obzirom da je Ivo Andrić pisao za list Borbe, njegove eseje i pripovetke su objavljivani. Moda, Saša Milojković, naš modni kreator, koji nam otkriva što će to biti u trendu ovoga leta, i njegov život u Rusiji. Čak bi se nadovezao da je istakao neke boje koje su za ovu godinu. To je limun žuta, meni je omiljena boja, recimo. Stvarno? Tako je. Ne bih rekla jutros, Andrija, ali dobro, iznenadite nas drugi put. Jutros ne, ali u životu da. Velimir Bata Živinović, naša legenda glumišta, u maju bilo 4 godine od smrti. Tekst kome malo ovako više dominiraju fotografije koje su iz naše fotodokumentacije. To su borbine fotografije, kažemo da imate borbine arhive. Možda je najbogatiju fotodokumentaciju u stanju na ovim prostorima. Ja ne bih rekao možda, ja bih sa sigurnošću rekao najopremljeniju. To blago ste sačuvali. Jesmo sačuvali i ono što sam spomenuo i svaki put kad dođem, to je da smo mi u saradnji sa Ministarstvom kulture potpisali i taj sporazum i mi ćemo uskoro krenuti sa digitalizacijom i tih fotografija da ostane, to je jedno veliko kulturno blago. I napomenuo bi kad je gospođa Lula dolazila, kad smo dali tu inicijativu, kad smo podneli Borba i Bazar i Goran Vesić u svojstvu građanina,
verujte mi, mi smo imali nekih 500-600 fotografija na stolu da gospođa Lula onako čak nam je neke i dešifrovala za koje nismo ni znali kad su fotografisane i tako dalje. Tako da mi tu arhivu čuvamo i sačuvat ćemo i naravno svi građanima da učinimo sve dostupnije. Šta je još u Novoj Gorbi? Vrnjačka banja, turizam u Srbiji koji mi svakako preporučujemo. Vrlo, da kažem, interesantan tekst, gradska opština Zvezdara, da kažem, znamenitosti Zvezdara, Zvezdara teatar, sportski centar Olimp i astronomska observatorija. Ja bih se za opštinu Zvezdara nadovezao da je to opština sa najvišom geografskom visinom. Jeste, vrh Beograda. Jeste, i brdo tih nekih stvari imamo, i bazen Olimp sledeće godine puni 50 godina postojanja. Kao što i vaša kuća ove godine obeležila 50 godina, tako da je to takođe jedna velika tradicija i to tako treba i da ostane. Čuvat ćemo. Jelena, kuhinja naravno i... Kuhinja naravno i intervju Sidoja Janković, mlade nade, mlađe generacije koje hoćemo da predstavimo ne samo iz sfere filma, nego i drugih sfera umetnosti. Samo nekoliko tekstova bih volila da prekomentarišemo. Srpska kultura teško pogođena smrću Igora Vuka Torbice, mladog reditelja koji je stvarno krenuo stazama slave i kreativnosti kakva odavno nije viđena na ovim prostorima. Posebno, ali pitaću vas oboje, pošto pratite kulturu i bavite se kulturom, ljude pogađa kada neko ode iz ovog sveta. Zašto? Jel to dokazuje da u stvari da koliko nam kultura treba, koliko nam ovakvi ljudi jesu potrebni, uvek? Tako je, pogotovo kad ode jedan ovako uspešan, mlad čovek koji je taman, da kažem, izgradio sebe i tek je trebao da neke te stvari prenese i da sebe potpuno ostvari ovde, i to je za kulturu, a to nam svima ovde nedostaje, stvarno jedan veliki udarac, i šta god da kažemo na tu temu, stvarno onako svi smo pogođeni. Samo da ne zaboravimo, kao što je upravo pričao, prerano otišlo isto u 30. Mileni Pavlović barijeri, izgleda sudbina velikih umetnika često zna da bude vrlo teška. Vi niste davili da ona bude zaboravljena i skrajnuta. S druge strane, pratimo ovih dana mimo politike i mimo izbora to da je mnogima među nama, nažalost, prioritet životni bio kako da se dokopaju grčkih plaža. E sad, oboje imate tu, da kažemo, dozu sumnje, da li uopšte kretati na put u ovom periodu, kada se u stvari u Evropi, u Srbiji, u svetu, ovakve kakve jesu. Jel planirate putovanje skorije? Elena, Andrija. Da vam kažem, ja volim da napomenem, pogotovo ove godine, znači nisam protiv tih odlazaka, svako ima pravo da izabere gde će da letuje i tako dalje, a mislim da ove godine ipak treba dobro da razmislimo kad polazimo na put i da bi možda pametnije bilo da ove godine ostanemo i da malo pokažemo i tog našeg patriotizma i ovo leto provedemo u Srbiji. I ako kažem nisam protiv toga, treba ljudi dobro da se raspitaju, dobro da se informišu. Ako ništa, imat ćemo sada prilike da ova prva grupa ljudi koja je otišla, da čujemo njihova iskustva i da kažem svi oni malo i lutaju, i u Grčkoj lutaju, i u Bugarskoj lutaju, u stvari na koji način trebaju da prime turiste. Mi smo uvek prvi u svemu, prvi smo otišli u Grčku, prvi ćemo doneti neke informacije od ozdo i mislim da ove godine ipak treba da povedemo računa o tome i ostanemo sebi. Da, neće to biti šta kada. Slažem se, ja u Grčkoj letujem svake godine, ali ove godine ću preskočiti. Nismo najgori na svetu, pošto je mnogo dana ovih dana, kako je krenuo ponovo da raste broj novo zaraženih u Srbiji, osuda na račun ponašanja našeg naroda, između ostalog i to zašto je bio derbi, zašto se organizuju privatne proslave, zašto su kafane i kafići puni. E ovako izgleda Italija, ovo je slika od sinoć, ovo je Napulj i proslava sportskog uspeha u Napulju. To su desetine hiljada ljudi među kojima apsolutno niko nije imao nikakvu zaštitu. Ni masku, ni bilo šta drugo. Možda vam kažem, iz ovaj derbi naš to je odigran, pa to je naša svetkovina. Možda zamislite jedan derbi da se odigra bez publike. Mislim da čak nije bio ni pun stadion, da je bilo to sve korektno, da je to prošlo i da to
kod nas neće uticati na povećanje broja zaraženih. Da, ovo je slika iz Napulja, iz Italije, u zemlje koja je proporcionalno imala najveći broj zaraženih. Dakle, ne da se ne poštuju mere, nego se ozbiljno, masovno ljudi okupljuju najrazličitijim povodima, valjda željni bilo čega lepog. Dobro, dakle, od ponedeljka ispred zgrade borbe, Nikole Pašića, naše devojčice, da ponovimo, iz kulturno-umetničkog društva Šumadija 05, u tradicionalnim srpskim nošnjama, vršit će podelu časopisa, pričat ćemo sa građanima, pričat ćemo sa čitaocima, verujte mi, mnogi se javljaju, pitaju i kad će, i šta će, i na koji način ćemo. Mi imamo tu onu specifičnu distribuciju, dalje idemo od ruke do ruke, od sandučeta do sandučeta, radimo na afirmaciji naše časopisa koje jedno vreme nije izlazio i potrudit ćemo se ono što smo i rekli da ostajemo dosledni ovome čemu smo posvećeni i u čemu pišemo u časopisu. Ovo je četvrto izdanje obnovljene borbe, da nekome mi se sećam stvarno i nadam se da ćete uspostaviti jednu novu tradiciju i možda ono što smo pričali i češće izlaziti i kao nedeljnik, jer materijala ima. To nam je cilj. Znači, nama je cilj, zato i podižemo. Ovo je broj koji smo sad izbacili posle 16 strana, ovo je prvi broj sa 24 strane, odnosno na 24 strane. I cilj nam je da dođemo do dvonedeljnog izdanja na 32 strane. I da vam kažem, neće proći mnogo vremena, vidjet ćemo se ovde i pričat ćemo da smo pre mesec, dva, tri obećali tako nešto. Radujemo se. Tu ekskluzivu do sad ste delili sa nama ovde na studiju, da nam se će tako i ostati. Tako je. Elena Stojanović, Andrija Jorgić iz Borbe bili u ovom prvom prvoj